Promene zakona koje su izašle iz ove zgrade u poslednjih 6 godina nisu donele rezultate, kaže Katarina Golubović. Zbog poslednje reforme pravosuđa kada ujutro odlazi na posao, ova advokatica često ne zna ni koji sud je sada zadužen za njen slučaj. Jednostavno nismo ni znali gde se nalaze postupci. Kada smo saznali gde se nalaze sami predmeti, došli smo do novih informacija da su prva ročišta zakazana tek za jul mesec. Sudovi zaborave ono što su pripremali i na taj način se jednostavno gubi fokus na svakom predmetu i svakom slučaju. Broj osnovnih sudova povećan je sa 33 na 64 početkom ove godine. Sudsku mrežu vlada u ostavci udvostručila kako bi ubrzala postupke i obezbedila dostupnije pravosuđe. Za sada put od tužbe do presude i dalje teče sporo. Mi ćemo pokušati da uveliko skratimo taj rok, da ispravimo pristup reformi pravosuđa i da krenemo nekim merljivim, opipljivim, konkretnim načinom koji će kao takav biti sagledan u smislu boljitka funkcionisanja pravosuđa, efikasnijeg, pravičnijeg, predvidljivijeg. Definitivno u kraćem roku mi pričamo o 4-5 godina. U fiokama sudova stoji više od 3,3 miliona nerešenih sudskih sporova, među njima 1,75 miliona starije od 2 godine, 690 dana u proseku traje građanski spor, 780 dana krivični postupak. Osim spoljne rekonstrukcije, Pravosudna akademija trebalo bi da rekonstruiše dosadašnji način rada dodatnom obukom diplomiranih pravnika koji buduće treba da rade po evropskim modelima. Profesori akademije kažu da u pregovaračkom poglavlju 23 Evropska unija od Srbije traži bolju edukaciju sudija i tužilaca. Pred nama i pred akademijom, ali i pred čitavim pravosuđem stoji dosta posla koje moraju da se urade, što u dostizanju određenih postavljenih zadataka vezanih za poglavlje 23, takozvanih benchmarkova, i kasnije obaveza koje nas čekaju kroz samo poglavlje 23. Rajko Danilović je beogradski advokat, između ostalih zastupao i porodicu Đinđić u slučaju atentata na premijera. Kaže da je reforma pravosuđa najvažniji deo evropskog puta Srbije, ali da su sudovi dalje vezani za vlast. Pravosudni organi nisu dovoljno samostalni. Oni su još uvek vezani za Skupštinu, za izvršnu vlast, i izvršna vlast i Skupština imaju uticaje na pravosudne organe. Dok se oni ne osamostale i ne budu zaista nezavisni element pravosudne vlasti, dotle nema ni Srbije na putu za Evropu. Prva reforma pravosuđa iz 2010. tokom koje je trećina sudija u Srbiji otpuštena jer nije prošla reizbor, proglašena je neustavnom i svi su vraćeni na posao. Za mnogobrojne tužbe koje su usledile nakon te reforme, Srbija je već isplatila milionske iznose. Đorđe Kostić, Al Jazeera, Beograd.